Dobar dan, poštovani gledalci, ovo je emisija intervju u produkciji Balkan Info. Ja sam Teša Tešanović. Naš današnji gost je gospodin Radovan Damjanović, istoričar. Gospodine Damjanoviću, hvala što ste gostovali u našoj emisiji. Hvala tebi, Tešo, što si me pozvao. Poslušao sam vaš savjet, sad sam u plavom sakovu. Konačno, malo da povedeš računa. Koji ste me prošli put kritikovali za sivi sako. Biće bolje, vidiš, odmah će ti krenuti. Vi ste pred emisiju meni dali na poklon ove vaše dve knjige, Srpsko-srpski rečnik, prvu i drugu svesku. Nažalost, nisam imao do sad prilike da je pročitam, pročitaću, ali vaša osnovna teza je da su Srbi najstariji narod. Pa jeste, ne znam što to toliko ljude nervira. Jer neko mora da bude najstariji. U prirodi, jel? Najstarije drvo neko u šumi. Najstarija lisica tamo, isto u šumi. Znači, neko mora da bude najstariji. Sad, ako ja pričam da su Srbi najstariji, zašto je to problem? Ali, zašto baš od svih naroda Srbi da budu najstariji? Pa, pitanje je teško. Međutim, gledajući unazad, čitajući i prateći arheologiju, lingvistiku, jezik, srpski jezik, tako najprostije da kažem, ima najviše grananja. Najviše grananja pojmova. Ovo su svi drugi jezici koji su sad, da kažem, u optici moderni, takozvani jezici. Ajde da uzmemo, na primjer, engleski. To je jedan sasvim nov jezik. Potpuno nov jezik. Koji ima u sebi naslage starijih jezika. Obično se kaže, lingvisti se prave pametni, pa kažu, ne znam koliko ima procenata latinskih reči u engleskom. Ali, kažu, ne znam, lupiću, 60%. Ali, od tih 60% latinskih reči, koliko je naslaga iz starogrčkog? Ali, od tih 60%, koliko je naslaga iz starog srpskog? I kad se to malo razveže i prati, onda se vidi da je stari srpski jezik, iskoristit ću taj izraz koji stalno sad koristim, Pavla Solarića, veti srpski, u osnovi najstarijih evropskih jezika. To, na primjer, mislim na ove klasične jezike. A zar nije li u osnovi indoevropski jezik stari? Ne, to je teorija nemačkih lingvista, koji su prvo napravili doktrinu, pa su onda prema toj doktrini hteli da prilagode sve te jezike. Da naprave, da tako kažem, neku istorijsku podlogu za laž o nekoj supremaciji Nemaca, Germana uopšte. I to se prvo zvalo indogermanska teorija. To je problem. E onda, pošto je to našlo na veliki otpor kod romanskih naroda, onda je preimenovana u tu kao evro. Više nije germanska, nego indoevropska. Ali kad se pogleda, vi ste predstavnik takozvane autohtonističke škole. Pa dobro, ajde da kažemo tako, da. Ali kad se pogleda, tu ima raznih stvari. Recimo, gospodin Jovan Deretić je sve proglasio za Srbe. On je govorio o Srbima u Japanu, Srbima u Egiptu, Srbima u Mesopotamiji. Nekako, onda neki drugi autori govore o Srbima negde druge. Neko se stiče utisak da je to nekako nasumična količina ljudi koji se maltene pesnički bave istorijom, pišu šta stignu. Pa jeste, ne bi sad njega komentarisao kad si već njega pomenuo, ali reću ti nešto, da ta srpska autohtonistička škola, kako si nazvao, i lepo, i dobro ili romantička, ona ima veliku tradiciju. Veliku tradiciju, znači, kroz vekove su se pojavljivali ljudi koji su to govorili. Sad, ne bi se bavio orijentom i to, međutim, Miloš Milojević, koji je veliki autoritet i bio u svoje vreme najškolovaniji Srbin, je dosta dobro to objasnio o tragovima Srba na istoku. Ozbiljno je to radio i on je svesno skrajnut. Tako da, ta romantičarska, ili već ne znam kako bi to nazvao, škola ili pravac ili šta god,
to ako je romantično ne znači da je netačno. Ostalom, ja sam u jednoj od tih svesaka objasnio šta znači romantično, iz čega dolazi. Tako da uopšte nema, da kažem, nema veze sa ovim kako se to obično zamišlja. Ali, da se vratim na ovo prvobitno pitanje o starini Srba. Jezik je ključ svega. Jezik je ono što nam objašnjava i pokazuje kako se to događa. Evo daću ti sad jedan primer, recimo, stari Grci ili stari Latini. Oni su pokušavali da zapišu slovenske ili, ajde da kažemo, srpske reči. Međutim, taj njihov alfabet nije imao dovoljno znakova i onda oni nisu uopšte imali mogućnosti to da urade. Ali to nisam ja primetio, to su primetili mnogi pisci pre mene. Kao taj pomenuti Miloš Milović. Pre njega mnogo drugih. I šta se onda događa? Oni su malo to prilagođavali, izmišljali kako bi oni to nekako što bliže onom nekom originalnom srpskom ili slovenskom izgovoru. I sad naši lingvisti su tvrdili da je nemoguće odgonetnuti to. Međutim, imamo ključ na osnovu srpskih srednjovekovnih povelja koje su pisane i na grčkom i na srpskom. Znači, ista povelja ima svoj prevod. I u povelji se obično pominju mesta, sela, obično koja pripadaju manastiru nekom. I tu se lepo vidi kako Grci pišu imena sela koja su, imaju srpske nazive, kao recimo klasično Srpčište. To je jednom Grku nemoguće da zapiše na grčkom jeziku. Prvo što u to vreme nisu imali, nisu koristili znak za slovo B, nego su koristili dva slova, MP. I pisali su novo MP, rnto, novo brdo. Kao što danas kažu, recimo, MP ira, bira, pivo. Sad kad kreneš kroz tu, da kažem, analizu kako su oni deformisali, kako su se snalazili u srednjem veku, ti možeš na neki način, koliko toliko, da vidiš šta se događalo u starom veku. Ne samo kod Grka, nego i kod Latina. Tako da, mnoge te, da kažem, opaske, ne bih čak rekao ni kritike, ne stoje, zato što sam, ova prva sveska se pojavila pre 17 godina. I niko nije dao ozbiljnu neku analizu, kritiku da je našao neke greške. Ali ja ono što nisam bio siguran, ja sam rekao, ja nisam siguran. Nigde nisam 100% siguran, ja nisam bio kategoričan. Ali okolni narodi na Balkanu imaju narodi, pošto je pitanje šta je narod, šta tako, nije. E pa to je to. Tu smo došli na taj klizav teren. Ja sam uvek, volao sam da, pa neću da kažem, maltretiram, to je glupi izraz, ali mog pokojnog profesora staroslovenskog, Dimitrija Bogdanovića, uvek sam ga pitao, dobro, gde počinje novi jezik? Koja je to granica? Kad se jedan jezik završava, počinje drugi jezik. Nekad kad su ljudi bili izolovani, u malim tim nekim enklavama, u jednom selu je mogao da se zadrži govor ili u jednom užem području neizmenjen 500 godina. Ali to nije novi jezik. To nije novi jezik. To je neki, ajde da kažemo, dijalekt. Nema granice i ne zna se kako se pravi granica između dijalekta i novog jezika. Recimo u srpskim srednjevekovnim spomenicima, knjigama raznim, govorimo o pisanim spomenicima, može da se nađe izraz ne za prevod, nego da kaže knjiga bugarski zanošena. Znači on, srpski, taj čovek koji napravio opasku na margini knjige, on smatra da to nije jezik novi, nego da je samo malo zanošeno. Mnogo lep izraz. Jedan moj prijatelj opet kaže da je možda tačnije reći privod, jer ti prevodeći u stvari privodiš
taj tekst razumevanju sa nekog, da kažem, stranog jezika. Tako da, i drugo, ono što ljudi često zaboravljaju, jezik je i mističan. Jezik je velika tajna. I ja sam sreo mnogo mladih ljudi koji ulete u etimologiju, misle sad će oni tu nešto da reše, da nađu neki algoritam, da... Ali to je nemoguć posao, bar za mene. Jer razrešiti misteriju jezika, to je isto što i razrešiti misteriju univerzuma. To ljudi koji počinju da se bave jezikom, etimologijom ili toj naukom o istini, treba da shvate. To je jedan jako, jako mukotrpan i spor proces. Evo, ali i okolni narodi, tu sam se zaustavio, da. Imaju neke svoje teorije da su imaju. Oni najstariji, da su oni, imaju. Evo recimo Makedonci imaju teoriju. Imaju Bugari. I Bugari imaju, imaju Bugari te priče. One su, da su Bugari zidali piramide, da su Bugari sve, ne znam odakle. Da, to ima skoro u svim narodima. Pa recimo u njihovom istorijskom muzeju u Sofiji prikazana je Bugarska od tamo Beograda i još severnije pa do Ohrida. Da li je Bugarska ikad bila takva? Pa ko, možda je bila. Možda je bila, ali ovaj... Teško je govoriti u to vreme o takvim granicama. Prvo nije bila takva kontrola granica teritorije. Ove, ima, pominje se u povesti drevne Rusije, kad odlaze, ajde da kažem Srbi ili Sloveni sa Dunaja, kaže, oni odlaze sa onog mesta gde je bila, gde je nekad bila Ugarska i Bugarska zemlja. A Ugarska i Bugarska su mogle negde da se dodirnu, znači Panonija i ovaj deo, da kažem, brdoviti kod Beograda. Tako da, kad je to bilo, da li je to bio drugi vek? I onda uvek dolazimo do te čuvene budalaštine o doseljavanju Slovena u 7. veku. Ono je zaista bilo doseljavanje u 7. veku. Ali to je jedno od doseljavanja. Došla su neka plemena, verovatno Polapska i sa Visle. Znači, iz današnje Nemačke i Poljske, moguće i Češke, došli su neke narode. Uvek su potereni, išli ljudi u seobu terani nekom nevoljom. Međutim, to nisu ogromne neke mase, kao što se zamišlja ta seoba naroda. I tu ima jako dobrih radova na tu temu, gde se vidi da je nemoguće jednostavno tako ceo narod, da kažem, stotine hiljada ljudi da pređu, da odu, da negde da se presele. Da se negde, da je nemoguće da, da se tolike mase naroda tako presele. Obično su se čekale neke prirodne katastrofe za seobu. Znači, bude neka velika glad ili suša. Suša omogućava da se pređu reke. Mogu se preći peške ili da se guraju kola i tako. A inače se oba naroda ne bi mogla tako da ceo narod sa Karpata dođe ovdje? Pa ne, to je apsolutna budalaština. Pređu ljudi, ali to je 100, 200, 1000 ljudi, ne čitav narod. Ne može recimo pola miliona ljudi da pa pređe ne, tako. Pa ne, to je apsolutno, to je apsolutno nemoguće. Šta su ti su ljudi pa dobro, ali ako znamo istoriju, znamo da recimo pre dolaska Indoevropljana na da. Ove prostore, tu ovde je bilo pre Indoevropsko stanovništvo, kao u celoj Evropi. Jeste. Pa ipak je bilo neke seobe, ipak to... Pa bilo, to su bile male, male grupe. Znaš kako se smatra da su to recimo bile izuzetno male grupe lovaca, na primjer. 5-6 ljudi. To je danas smešno kad se priča. 5-6 ljudi. 10. A nikakva se oba naroda. Tako da, ovaj, ko govorimo o onoj fazi nekoj najstarijoj koji nama i nepoznata. Imamo jako malo podataka, ali reći ću ti nešto. U mojim istraživanjima jezika, ono što sam apsolutno siguran, da jezik, a govorimo o srpskom jeziku, krije u sebi podatke o nekoj velikoj katastrofi. Posle koje su ljudi isplivali praktično iz neke vode i ušli u neke šume.
jer sve najstarije reči, pa reću ti ono da kao drevno, mi kažemo drevno. Drvno. Da. Iz vremena tih šuma. To je toliko prosto, ali i druge stvari, evo, davao sam primjer grčke reči koja je sad međunarodna plastika. Od grčke reči plasteji oblikuje. To je od srpske izraza plastiti. Oblikovati seno. Praviti plast. Zašto? Zato što se, otkud plast, šta znači plast? Zato što on kad se završi, on se oplete sirovim granama da ga nanese vetar oko tog koca. To je pravi plast. A to objašnjava samo srpski jezik. I tako kad krenem, jako je teško ovako da kažem kao da se ne pretvorim u nekog stand-up komičara, ne znam koju bi reč neku primjerenu upotrebio. Ovo što ja pričam, ne govorim to da bi reklamirao knjigu, nemoj pogrešno da me razumiješ. Pa dobro, ali imate pravo reklamirati knjigu, vaša je knjiga. Ali ne, mora da se čita. Mora da se čita i da se vidi. I da se čovjek vrati, da pogleda neku ilustraciju, da razmišlja o tome. I ovako kad navodim te pojme, šta čovjek sad vizualizuje, je li tako? Treba da zamisli nešto. Nije to svakome lako. A kad ima ilustraciju ili nešto pa se vrati, onda je to drugo. I ja kažem, joj ponavljam, ja sam prvo ubedio sebe da je to tako. I onda našao sam podršku starijim autorima, kao što je recimo Pavle Solarić. I otprilike svakih 150 godina rodi se jedan Srbin ovako i priča ovo što ja pričam. E sad u 20. veku i sad 21. kako su pojavili ovi mediji, onda više ljudi može da se uključi u to. Recimo da nema interneta, evo, Tešo ni ti ni ja ne bi postojali. To je tačno. Razumeš? I o tome ti pričam. Ko bi znao za mene da nema interneta? Ili za tebe? Ali eto, ako kažem, neka sreća od tog interneta, to je to što i neki obični mali ljudi mogu da kažu neko svoje mišljenje, da prikažu nešto ili da kažu ono što imaju da kažu. Jer ja ne očekujem da mene pozovu na televiziju Beograda, pričam ovo. I čak kako vreme prolazi, ja se time i ponosim. Znači... Ali kada govorimo o tim balkanskim narodima, čudno je da svi imaju tu neku želju da budu najstariji, da budu u centru. To može neka iskompleksiranost. Ima i toga. Ima i toga, ali mora da bude neko utemeljenje, znaš. Mora da bude neko utemeljenje. Jer vidiš, što se tiče Srba, oni su kroz vekove, srpsko ime je stalno bilo neko buntovničko ime. Hteli su da nam nakače da je srpsko ime od reči rob, servus. Da, ima i toga. I to nije, to uopšte nije bez veze. Ali može da bude i observator, čuvar. Ili onaj koji nadgleda. Ima ono Osservatore romanu. Tako da, to kad čovek tako zakači se za nešto, pa ima paralelu, znaš, nije to, nego on ima paralelu. Uskjavo, slavo, opet rob. Zašto? Zato što je slovensko područje stvarno bilo izvor robova vekovima. Prodavali su se ljudi. Na Carigradskoj pijaci? Na mnogim, u Veneciji naročito. Ali to, mi sad govorimo o nekom srednjem veku, ali i u rimsko doba. I u rimsko doba to bio problem. I sad gledaj, ako smo mi bili za Rimljane, a tu mislim i ono što ljudi zovu vizantijski period, znači pozna antika, to je isto na Kalemen termin Vizantije. To je rimska država. Rimska država. Poznaju antici srednje veku. Koje neko nekad u 16. veku nazvao Vizantije. Kako vam kažete, ako smo mi za Rimljane bili robovi? Ne samo robovi, nego remetilački faktor. I tu treba tražiti otpadanje od srpskog stabla.
Jer imaš idealne paralele za to u Makedoniji. Uzmi, na primjer, Makedoniju u Karađorđevo vreme. Srbija, Šumadija, jel? Ona se oslobodila. Ali dole u dolini Vardara ima Srba koliko hoćeš. I počinje turska odmazda. Teže se živi. Teže živi onaj čovek koji kaže da je Srbin. Neki postaju Arnautaši, neki postaju Bugaraši, neki postaju Grkomani. To je to. Jer, kažeš šta je Grkoman? Pa taj kaže da je Grk, ne zna priča grčki. To je isto Bugaraš, ajde, to je lakše se savlada, jel? I to je ta priča. Ja ti dajem primer otpadanja od srpskog stabla u 19. veku, to se isto događalo možda u vreme onog odlaska Slovena sa Dunaja. To je moglo da bude u prvom veku, naše ere moglo da bude u drugom veku, kad su ti Sloveni otišli da postanu Česi, Poljaci i Rusi. O tome ti pričam. Znači, mogu da se naprave analogije i paralele i da se vidi kako to uopšte može da se desi. A isto je, su Srbi bili remetilački faktori za Veneciju i za Ugarsku i za Vatikan. I tako onda imaš one lažne kripto-Srbe, tako postaju Srbi da se zovu i Vlasi, a bolje biti Vlah, jer oni su pravoslavni, ali nisu Srbi, jer Srbi su bundžije. Oni hoće carstvo Dušanovo, ti hoće carstvo Dušanovo, imaš pokatoličan Dubrovnik, tamo više Srba nema. A imaš stotine primera koji se, recimo, to je sad moderna priča o jezicima. Ne znam da li, ti sigurno znaš, za ovu kampanju. U zajedničkom jeziku, kao... Pa znaš koji je to put se pojavljao već? Antiput. Ti si imao tu priču zajedničkog jezika kad se govorilo slovinskim jezikom. I pazi, kao Dubrovčani govore slovinskim jezikom. A onaj koji piše dokumenta na tom slovenskom jeziku se zove srpski dijak. Ima dokumenta takve koliko hoćeš. Znači, mi znamo da je slovinski zamena za srpski. A desetinama primjera dokumentovne koji sada postoje. Posle toga u jednom talasu pojavljati se i lirstvo. Koje takođe treba da otkine od srpstva. I sad evo imamo ovaj smešan pokušaj tih nekih kulturnih pod navodnicima centara koji su na nekom daljinskom upravljaču na džojstiku nekih ne znam čega, obaveštenih službi, agentura, i sad gura se ta priča o našem jeziku. A znaš zašto je to smešno? Zato što je pre 3800 godina, u 18. veku, pre naše ere, tekst nađen, na kome je Beži Hrozni, najveći češki, možda i svetski paleolingvista, pročitao da ti ljudi sebe zovu naši. Znači, sve, ništa novo nemaš na svetu. Samo se neko prene i počne da govori nešto. Sad su izvadili tu priču o našem jeziku iz naftalina. A to smo gledali u Haškom tribunalu, taj HBS, hrvatsko-bošnjačko-srpski. Ili kako ovi nepismeni ga zovu HBS. Kao da je neke kočnice, ono, znaš, vazdušni jastuk. Slična priča je bila u Crnoj Gori sa maternjim jezikom. Pa to je ludilo. To je ludilo u Crnoj Gori. Ne znam da li znaš da su Crnogorcima gramatiku i pravopis, ovaj novi crnogorski, pisali Hrvati. Iz Osijeka? Ma i iz Zagreba. Zagreba? Da. Šta reći više? Zamisli posle toliko ono... Posle, recimo, Stjepana Mitrova Ljubiše, da ne pominjem Njegoša, ili posle Marka Miljanova, dođe neki raspali lažni lingvista i napiše njima gramatiku. Ja nemam reči. Mislim, ja se osjećam
Crnogorcem jer sam Srbin. Mislim, razumeš, ne možeš biti Srbina da nisi i Crnogorac. Jer, znaš koliko je krugova napravio narod po ovom poluostrvu? Za nekoliko hiljada godina. Kako su se ljudi selili i vraćali na isto mesto. Peta, šesta, dvadeseta generacija. Ljudi nemaju pojma to. I sad ti dolaziš i kažeš crnogorski jezik. Pa dobro, šta je? Pa jezik Pirota se razlikuje više od jezika Beograda nego jezik Podgorica od jezika Beograda. A i također postoje primjeri da u stranim jezicima, poput nemačkog, francuskog, sami dijalekti istog jezika se razlikuju znatno više nego što se neki različiti jezici na Balkanu razlikuju. Tako je, to se zna. To se zna. Ja uvek dajem primjer Kazanove, kad je pisao, on je govorio, on je bio veliki intelektualac, on je, to ljudi ne znaju, on je preveo Homera prvi. Tamo, na taj, da kažem, jezik koji on zvao venecijanski. Nije ga zvao italijanski. Ti si u Italiji imao to prekjuče 5-6 glavnih zona sa jezicima. Od severa na jug. Evo, možeš da pogledaš italijanski parlament, ne znam da li je to bilo, možda čak 90. godine, da su doneli zakon da se u Italiji koristi italijanski jezik. Do tada nisu to smeli ni da čačkaju. Daleko, daleko posle Drugog svetskog rata. Znači, to su sve političke odluke. Ja kažem, sad kad bi se pojavio neki milioner, ode tamo u Pirot, napravi fakultet za izučavanje pirotistike, izbaci bukvar, gramatiku, rečnik, i evo. I to bi bio ozbiljniji jezik nego ovaj, i dalji od beogradskog tog govora, jer ja smatram taj beogradski govor da i govor Novog Sada, da je to nešto što traje zadnjih 150 godina, se onako, da kažem, ujedinjuje u nekom jezičkom smislu. A ovo što se sad događa dole u Crnoj Gori, ja nemam reči. Mislim, nažalost i na sreću, ja to malo pratim, znaš. Pa ti ne možeš da zamisliš, taj čovek, Silić taj, koji je pisao o Crnogorcima gramatiku, on je čak tvrdio da je, da to nisu dijalekti u hrvatskom, što ima ono čakavski to, nego da su to posebni jezici. Što u principu je čak i tačno. Jer mnogo se više razlikuje, ne znam, jezik u enklavama Istre i jezik u enklavama Međimurja ili ne znam tamo, od nekog hrvatskog književnog jezika koji je zapravo srpski i kojim ga je stvorio Đuro Daničić kad im je napisao reč. I ti imaš sad tu potpuno jednu ludačku, šizofrenu situaciju da kao angažuješ strane stručnjake iz Evrope. Kao da si ti neko crnačko pleme, ne crnačko, amazonsko pleme. I sad dolaze, to se desilo Makedoncima posle Drugog svetskog rata. Došli su iz Kominterne, dvojca je napravili im azbuku. A za dijalekat su namerno izabrali jedan koji je što više udaljen od bugarskog i što više udaljen od srpskog. Pa, šta, od kog srpskog? Razumeš? Je li od onog srpskog što se govori u Vranju? Valjda je prilepatski dijalog. Prilepski, da. Govor izabran za... Pa eto, to je, znači, Kraljević Marko. Kralj, ili kralj posle, jel? On je... Ali oni ga danas proglašavaju za Makedonca. I za Bugarina. Za Bugarina. Da. Pazi, zamisli to. Mrnjavčević, Bugarin. Ma sve može... Pa, zato ti kažem, u ovom poslu najlakše se izrugivati, kao šta, kao je napisao neku knjigu, nema pojma. Ne, ti nemaš pojma, jer ne znaš apsolutno o čemu pričaš. Ja sam svaku tu neku anomaliju koju sam našao ili interesantnu stvar,
naveo dakle sam uzeo i šta ona može da bude. Kao ovo od čega dolazi grčka reč mahina, mašina. Od srpske reči mešina. To je prva mašina. Da se raspiri vatra da može da se kuje metal. Pa kome se to ne sviđa, baš mi je žao. Vi ste napisali ove dve knjige, Srpsko-srpski rečnik, prvu i drugu svesku. Kako gledalci mogu ovo da naruče? Pa zovu na telefon ili idu na moj... Mislite ovaj telefon, evo. 064-1580-491. Taj. Na taj telefon ili na vašem sajtu neka nađu. Pošto se vam se javljali... Lako se nađe, kucaju samo Radovan Damjanović, otvara se sve. Hvala Google. Znaš, ono, kaže, ovaj, kad je, onaj se zahvaljivao, jedan student, kad su ga poslali tamo daleko u Sibiri, ono, iz Moskve, kaže, hvala caru što je prodao Aljasku. Bio loš student, pa je dobio najudaljenije mesto. E tako ja, kaže, hvala Google-u. Ni ti, ni ja ne bismo postali bez gospodina Google-a. Najbolje gospodine. Ali kada čitam radove autoktonističkih historičara iz Srbije, primeti se nekakva vrsta mržnje prema Grcima. To i kod tebe, i kod Deretića, i kod svih nekakav... Pa ne bih rekao da je kod mene mržnje, znaš. Nije mržnje, znaš. Nego jednostavno... Ja mislim da realno to procenjujem, znaš. Jer, recimo, uzmemo grčke filozofe, znaš. Njih se više rodilo izvan Grčke, današnje, nego u Grčkoj. Dobro, Aristotel je, recimo, bio poreklom iz Makedonije. Pa Stagira, jel, kako kažu Grci. To je... A zato nije bila grčka zemlja? Nije. Jer nisu stari Makedonci govorili helenskim grčkim jezikom? Nisu. Nisu. Imaš... baš onako određeno kod Tukidida i kod Demostena da su varvari. Znači, strogo, evo, da kažem, dva relevantna grčka, starogrčka autora, gde je Tukidid, mislim, mnogo ozbiljniji, u Peloponeskom ratu izričito kaže to, da su tamo varvari, da nisu Heleni. I to su te stvari koje se prenebregavaju. Oni teraju vodu na svoju vodenicu. E sad, kad smo mi malo, da kažem, uzvratili to, e sad smo, ne znam, nije mrzitelji to. Ali, kod nas se ne menjaju table, nazivi i to. Mesta, voda, šuma. A u Grčkoj se to radi, 90. godina. Razumeš? Mi ne menjamo to. Znači, nešto se zove tako i tako i niko neće da dođe da to preimenuje. Izuzev onih političkih, kad ono neće više da bude Petrograd, nego će da bude Zrenjanin. Ne govorim o tome. Nego ti namerno desrbizuješ to područje geografsko. Menjajući nazive, menjajući karte i to. I zato uvek preporučujem onu knjigu Dimitriosa Petalasa. Slovenske reči na Peloponezu bez toponima. Tu se lepo vidi ta geneza i može čovjek da uzme da razmišlja da čita. Znači, to nisam ja pisao. A što se mene tiče, da kažem, o toj mržnji nekoj, ne bi rekao, jer helenizacija je strašna stvar, znaš. Helenizacija nije vršena milom. To je isto romantično predstavljanje grčke civilizacije. Grčka civilizacija je bila tlačiteljska. Moramo da se složimo. Svako koji ole malo zna istoriju nešto, to je tlačiteljska civilizacija. Ta čuvena priča o demokratiji, to je bez veze. Kakva demokratija, mislim. Atina koja je imala u jednom trenutku možda i pola miliona stanovnika, koliko je imala u skupštini, 6.000 ljudi maksimum. Razumeš? To su sve idealizacije, to su prikazivanja kao, kako se širila ta kultura. Pa kao i danas. Samo onda se falangama rešavalo, a danas tomahavcima.
kultura, naravno, pod navodnicima. Tako da, eto, pitaj sve što te interesuje. Nedavno Edi Rama imao izjave o ujedinjenju Albanije i Kosova. Albanci često vole da se pozivaju na to da su navodno autohtoni narod na Balkanu. Pa, pisao sam o tome, ma to je bez veze. Mislim... Nisu autohtoni? Ma de, nemaju veze, pri ljudi. Pri. Došli u 12. veku. Pri. Ili 11. Odakle su došli? Sa Sicilije, iz Apulije, iz Južne Italije. Znači, ona teorija koja se pominje da oni Đorđe Manijak ih doveo je istinita. Pa, Georgije Manijakista, taj. Pa jeste. Pa on je bio vojskovođa, trebala mu jeftina pešadija. Razumeš? I to je to. Da li ima tragova pre toga Albanaca, recimo, kada se govori o ranoj srpskoj državi? Ma nema, kakve. Pa ko je naseljavao taj prostor? Današnje Albanije. Pa, Srbi. Je li to neobično kad se kaže? To tebi je neobično. Vidiš koliko su nas sabili miši u rupu. Razumeš? Kao šta sad kažeš Srbi, oni ko svi, jao, znaš, evo ga ovaj. Kao. Pa šta treba da kažem, da klijam glavu, šta? A kad znam da nije. Nije. Prisustvo Srba, evo i moram da pomenem pokojnom Đorđa Jankovića. Moram da ga pomenem. Ja pominjao sam onu prizrensku ploču, ne znam da sam tebi govorio. Nisi. Prizrenu, pronađena ploča, nadgrobni spomenik, datiran u drugi vek naše ere. Ima na nekoliko jezika, razumiš? Ima jedna reč srpska. Kad kažem na nekoliko jezika, mislim na keltski, na primjer. Mislim na latinski, nemoj da misliš da mislim na ne znam šta. Ima i hebrejskog. I poslije ću ti još nešto reći. I piše praocem. Praocem. Lepo piše. I onda dolazimo, vratit ćemo se ponovo na Ilire i Albance, taj problem. Evo, ja sam kad sam bio prošli put u tvojoj emisiji, mislim da sam pomenuo, kad je bilo ono sa Netanjahuom. E tako? Sećaš se? Sećam se. U Jerusalimu ili u Tel Avivu, ne znam da je bilo. Kad je Netanjahu rekao, prijateljstvo dva naša naroda, traje hiljadama godina unazad, još iz vremena Rimske republike. I sad ja sam... kako smo ono rekli, romantičarski istoričar, ja kažem, to je tačno. A ovi koji su ne znam šta, ne komentarišu to uopšte. Možda misle da je njako napravio lapsus. A verovatno. Samo treba da dodamo ono, znaš, da parafraziram Mirjanu Bobić, majke mi. Kakav lapsus. To se zna. To se zna o čemu se tu radi. Onaj ko zna, zna. Razumeš? Onaj ko zna, zna. I da se vratim na ovo. Pominjali smo tu bugarsku istoričarku, kako se zove, Teodora... Toleva. Toleva. Ona je, radeći druge stvari arhivu u Beču, otkrila čitavu genezu nastanka albanskog naroda i stvaranja albanskog jezika. I na kraju stvaranja albanske države. Znači, to je projekat. I zato je pravim stalno onu priču, paralelu, da kažem, nešto s Pirotom. Ako se pojave dovoljno jaki sponzori, evo ti Pirot, sve može da bude. Može da bude i autonomna pokrajina, i država, i normalno ima svoj jezik. Ali Albanci vole da koriste, recimo, svako ko je putovao na Kosovo vidi da vole, recimo, na benzinske pumpe ili na slične objekte da stave naziv Dardanija. Vole jako se diče tim antičkim terminima. Pa, zato što su tako učeni u školi imaju doba Broza. To je kumovala naša istorijska, ta, kako se zove, nauka. Razumeš? To su ti vajni istoričari koji su kumovali tome da se prikažu Albanci kao starosedeoci ovog prostora. A to nema veze ni sa čim. I da su potomci Ilira. Ja, evo, hiljaditi put ću reći. Od nestanka Ilira do pojave Albanaca ima rupa od 700 godina, čoveče. E sad ti vidiš šta može ta takozvana kritička historiografija, koja u stvari politička historiografija, da uradi.
može da zapuši rupu od 700-800 godina. Jer mi ne znamo šta se desilo s Ilirima. Oni nisu mogli svi da izumru, da nestanu. Ali nemamo pomena o njima. I onda odjednom pojavljuju se ovi i sad, kao oni su potomci Ilira. Ništa od toga. I pomenuo sam ti one Arnautaše. To su ljudi koji su prihvatili da budu, da se prijave, da su Šiptari. Koji su na kraju postali. Koji su na kraju postali. To nije ništa novo. Tu smo imali, pomenuo sam taj srpski Dubrovnik koji je na kraju... Pa znaš kakvih ima fantastičnih podataka? Kad je Vatikan, recimo, zavod Svetog Jeronima u Rimu nazvao Hrvatski zavod. Bile su demonstracije Srba u Dubrovniku i morali su da vrate, da bude samo zavod Svetog Jeronima. Zato što nisu hteli, iako su katolici, nisu hteli da dopuste da Sveti Jeronim bude Hrvat. I da to bude Hrvatski zavod. Ali Albanci imaju ipak neku istoriju. Recimo, jedan od papa je navodno bio Albanac, pa je napisao onu čuvenu svoju encikliku. Jeste, pa i ovaj muž, ili on je pevač Albano, on je verovatno isto Albanac, znaš. Alban, doktor Alban. I Beograd je bio albanski stari grad. Znaš kako se ima jedno ime Beograd? Mnogo imena ima kroz istoriju. Alba se zvao. Alba Greka. Znači, i tu su Albanci, osnovni su i Beograd. Kako možemo da pravimo lakrdi od svega, razumeš? Znaš, ono, očuveni duet Romina i Albano. Imaju one čuvene hitove sa Sanremo. Sad, šta je on? Dobro, a reći Albanija znači beo, to u stvari nije njihov pravi naziv. Pa, da. Pa upravo, upravo to. Oni su Arvaniti ili Ravaniti. Oni su došli kao takvi, ono su zabeleženi su u grčkim izvorima kao takvi. Kao ti neki Ravaniti. Inače, to Albus, beo. Pa imaš Albion. To su one bele stene. Kad se ide iz Francuske za Englesku, vide se te bele stene, to je Albion. I gordi, visoki. Eto, dve srpske reči. Jer Alb je u stvari lab, inverzija. Labud. Beo. Razumeš? To je srpski jezik. U dole. Ispod. Ispod ali, svega. Ako Albanci nisu potekli od Ilira, kako onda nastao na njihov jezik? Da li ta njihov jezik je preteča nekog ilirskog jezika? Ne može biti preteča. Mislim, da li je potomak? Nije. Pošto je dosta zanimljiv jezik, ima puno elemenata raznih drugih jezika, ima romanskih, ima slovenskih da, reči. Da. Pa to je sad ono, znaš, statistika. Ima tačna statistika koliko ima od kojih, da kažem, tih velikih jezika. Da li iz romanskog, da ne kažem srpskog, nego i slovenskog i tako. A jako malo imaju nekih svojih autohtonih reči. Oni se uglavnom odnose na pastirski život. I na biljke i životinje iznad 1000 metara nadmorske visine. Što imaš, jeli, runolist, on, primjer, raste na visinama. Edelweiss. Jedan od dokaza koje navode često da Iliri, da Albanci nisu potomci Ilira, jeste činjenica da nemaju svoje autohtone pomorske termine. Da. Pa Iliri su bili pomorci veliki. A albanski naučnici se to pravdaju tako što kažu da Albanci nisu potomci ovih Ilira sa mora, nego Ilira sa kopna. Iz planina. Da. Planinskih da, Ilira. Da, pa divno, da. Ali ovaj, ne znam kako bi ti rekao, to uopšte ne treba ni objašnjavati, to su neviđene gluposti, znaš. To su neviđene gluposti. Jer mi smo došli do toga da priča šta, ko šta hoće. Ali oni nisu problem, nego je problem neki Radovan, što je rekao da su Srbi narod najstariji. Pritom ja dajem arheološko-lingvističku analizu primjer. Jezički. To je to. To je to.
Jer reći ti, recimo što se tiče tona, srpski jezik je najmanje melodičan jezik od svih slovenskih jezika. I od jezika uopšte. Zato Srbi lako uče druge jezike i ne osjeća im se u izgovoru melodija njihovog, da kažemo, osnovnog jezika. Rus nikad ne može da nauči, ako nije rođen kao mali, skroz u Srbiji ili u Francuskoj, nikad ne može da nauči da se ne osjeća da je Rus. Isto tako i Francuz i Englez. Uvek će nešto da kotrlja. No, to je zato što je srpski vrlo tvrd jezik. On je tvrd i izdvojeni su vokali. Imamo to vokalno R. I zato oni ne mogu da kažu prst, krst, trst. To je njima glavolomija, vratolomija. Zato što kada kažete smrt. Prst, imate neizgovoreno slovo jedno. Da. E. Da. Ali imamo to R, koje je svuda praktično vokalizovano. I glumi vokal. Nije, ali jeste. Duže ili kraće traje. Tako da ovaj nije trijeste, nego trst. Trsk. Kako će onda kaže trsk? To su ti problemi izgovora. Zašto mi nemamo problem da izgovaramo njihove reči, oni imaju problem da izgovaraju naše? Naš je govorni aparat, šta ću da sad, da budem neki rasista ako kažem da je naš govorni aparat savršeniji? Dobro, ali srpski ipak ima nešto latinskog, ima tu neku čistoću. Pa zato što je latinski, sad sam ti rekao, i Pavle Solerić je to ustanovio i mnogi drugi, nastoji staro srpsko. Eto, sad je kao zgranjavanje. Razumeš? Ima čistoću, ima tu preciznost neku. Koji da, srpski jezik nije romanski jezik, ali ima tako nekakvu strukturu. Da. Ima iste praktično vokale kao italijanski. Jasne. A, E, I, O. Zato Srbi, recimo, govore sporije malo u odnosu na zapadne Slovene. Da. Ne, mi ne blebećemo ono veliko. Da, to nema. Ima do duše u nekim krajevima, ali... I kod nekih žena. Da. Ima i ovi što nemaju padeže, znaš. Oni malo brže govore. Ali Srbi generalno, recimo, imam puno prijatelja koji su Česi, Poljaci, da, oni dosta da, brže govore. Da, da. U odnosu na Srbi. Da. Pa to ti je to. Ovaj jezik ima neko dostojanstvo u sebi, znaš. Sad drugu stvar što smo ga mi uništili, isprljali i tako. I ti ne znaš, sad, ne mislim tu sad nešto te podcenjam, nego si mlad, pa ne znaš. Znaš ti koliko je uloženo u to da se promeni akcenat srpskog jezika? Ali kako? Pametno, kroz strane reči. Nije patrijarh, kako mi kažemo mirno, nego patrijarh. Nije Jugoslavija, pazi, to je mirno, nego Jugoslavija. Razumeš? Ta akcentacija odakle je uvezena? Iz Londona. Znači ima soba koja je speaker za srpski jezik BBC-a, uči da govori srpski na novi način. Znači ništa nije slučajno. I posle to dođe na našu televiziju. I onda to krene. Ambasador. Zašto nije ambasador? Zato što je neko odlučio tako. Jer ti to kad radiš, ti kvariš jezik, dekodiraš, ubijaš mu mistiku. Ubijaš mu izvorno stanje. Uništavaš jezik, samim tim uništavaš i etnopsihičku konstantu naroda. Jer ta konstanta koja postoji u nama, ona nas tera da kažemo jao, a ne auč. To je to. I sve to što se događa je napravljeno tako da se događa, da se jezik menja. Odnosno da se uništava. Jednostavno ga rasturaju jezik. Sad, jezik ima otpornost, razumeš? I za te takozvane tuđice ili strane reči. One dolaze kod nas
To nije ništa opasno, razumeš? Ako bi čovek shvatio kako da ih koristi. Ja nisam za taj purizam, znaš. To neko ultračisto umstvo i to. Jer ja kad kažem da uzmem miša da dregujem, znaš, to nije engleska reč. To je stara srpska reč koja je ušla engleski. Jer mi kažemo draga. Mesto gde se uvlače brodovi. Da se izvlače na obalu. Tako da ne mora nužno... Ne mora. Ali to čovjek mora da zna. Razumeš? To drag. Vući. Od toga i naše trage. Jer kad vučeš, ostavljaš trag. To je da, to će ti svako reći, praktično nema nikakve razlike. Suštinski. U tom. I zato ti kažem, kad malo bolje upoznaš jezik, počneš da razmišljaš o jeziku, ti si filozof. Ja se smejem kad čitam Heidegger. On kao razmišlja o jeziku. On razmišlja o jeziku. Dobro, on je smatrao nemački za nekako najuzvišeniji jezik od svih. Kako da ne? Kako da ne? On je čak rekao da je nemački jezik bića. Jeste, a znaš od čega dolazi njihova najuzvišenija reč, iber? Čega? Od srpske reči obrva, ober. Imaju i ober. To je ono što je iznad oka, ono što je visoko. To je to. Malo kad počneš da tako tranžiraš... Ali jedan kontrargument, gospodine Damjanoviću, bi moglo da bude sledeće. Ja recimo imam kući u PDF formatu jednu zanimljivu knjigu, to je Uporedni rečnik indoevropskih reči. Dobre. I vi tu kada pogledate, za svaki indoevropski jezik, kada uporedite, reči su dosta slične. Dobro. I slične su i sa uzorkom iz sanskrita. Dobro. I isto tako bi neko, recimo, ko živi u Portugaliji ili neko ko živi u Danskoj, mogao na osnovu reći iz svog jezika, analizirajući da pronađe reči u drugim jezicima koje su slične i da tako dokazuje da je danski... To je, tako je. To je sve tačno što si rekao. Ali znaš šta je sad tu caka? U kom jeziku te reči koje si naveo ili nasumično izabrao, koje imaju najviše izvedenice u kom jeziku? Oni imaju, recimo, u danskom samo to jedno svoje osnovno značenje, nijedno više. A u srpskom se grana na najmanje 7-8 još pojmova. A sad, ja sam dao neke takve primere, znaš. Čak, reću ti nešto, da jedan pojam u sebi, pravi, istinski pojam, to je mistika jezika. On u sebi sadrži i svoju suprotnost. Nešto lepo, na primjer, kad kažeš užasno, to je i užasno, ali i superlativ za lepo. Užasno strašno, užasno lepo. Razumeš? A to bi trebalo da bude na tom nekom staroindijskom kad izlazi sunce. Praskozori. Ono, kad se pojavi ta crta na horizontu svetla. To je užas. Nešto zastrašujuće. Kad se deli dan od noći. Tako možeš da zamisliš jedan pojam kao yin yang. On je u sebi ima totalitet. I onda kad se odvaja, onda se grana dalje, dalje, dalje. Lančana reakcija. Ali, mislim, sad ja ovde tebi kao mašem rukama. Znaš. A pokušajte da objasnite zašto baš u srpskom jeziku je... Pa, zbog starine. Ja sam davao primer da, recimo, svi okolni narodi, ili bolje reći entiteti, imaju srpsku reč, recimo, za, od srpske reči Vojvoda. Nastala je Češko, Mađarsko, Vajda. Grčko, isto, Vojvoda. Bugarsko. Ali ni to nije jedina reč. I tako kad kreneš, ti vidiš gde je centralna zona. Bez obzira na sve migracije. Zašto oni nemaju svoju reč? Mada su oni imali neke vojskovođe i neko.
Znaš. I sad imao, davao sam ovde primere, naći ćeš ovako, kad budeš imao vremena, ne vjerujem da ćeš imati vremena. Imaću vremena svakako. Ove, objašnjavao sam reči kosa, kosmos, te neke, da kažem, bitne, prastare pojmove. Koliko je to sve vezano, koliko je čovek i ljudsko telo, organizam vezan s kosmosom? I koliko je sve to u nekoj zapanjujućoj, opet ću iskoristiti to reč, mističnoj vezi? Vi rečima pristupate malo drugačije od ljudi koji su filolozi po profesiji, jer u njima vidite nekako filozofsku neku suštinu, vidite da. Pa, mistiku. Ali, da ti kažem nešto. Ja nisam filolog po profesiji, ali se dugo time bavim i ja ne znam da li sam ti rekao, ali ja sam na fakultetu dobio 9 iz latinskog, a 10 iz staroslovenskog. I radio sam starogrčki koliko sam mogao samoučki. Ali vi vidite nekako, smatrate da moderna filologija ne ulazi u suštinu reči? Ne. Ona ima samo značenje i ne ide u, da kažem, ishodište. Nego je dovoljno da znaju šta ta reč znači. To je dovoljno modernoj filologiji, jer šta je suština? Suština je razumevanje. To i nije loše. Znači, kad ja nešto pričam, da me ti razumeš tačno šta sam ja hteo da kažem, o čemu govorim. To bi trebalo negde da bude i, da kažem, osnovna funkcija i namena jezika. Međutim, jezik ima tu svoju dubinu, ima tajne. I to je problem sa svim naukama, one su trome, znaš. I oni nešto kad nauče, oni se toga drže ko pijan plota. I sad, ne znam, i to važi za istoričare. To važi za istoričare. On sad, ako zna neki period od, ne znam, 41. do 45. to je sve kao proučio, mada je to nemoguće sve proučiti. On sad brani to svoje, da on je tu najveći stručnjak, znaš? Jer ja nisam to učio toliko kao on. Nisam toliko vremena proučio. To su smešne stvari. Imaš u oftalmologiji, hirurg pipa samo prednje režan oka, a onaj drugi njegov kolega drugu onu polovinu oka. Znači, čak ne čačka ni celo oko. To je super specijalizacija. Tako je i filologija isto. Da. Nemojte vi to, vi ne znate kao vi niste... A zbog čega je sanskrit manje podoban za traženje tih korena od srpskog? Šta tu zamerate tom pristupu koji u sanskritu vidi? Ne zameram u suštini ništa. Nego, taj naš najveći sanskritolog, Radmilo Stojanović, znaš, on je čovjek bio genij. Imao je svoje učenike. Ja znam neke ljude koji su oslušali sva ta njegova predavanja i bili njegovi, da kažem, specijalni đaci. Ja se družim s tim ljudima. I nemam ja ništa protiv sanskrita. Samo meni sanskrit ne zvuči dovoljno staro, isklesano. Ono što moram da pomenem pokojnu Olgu Luković-Pjanović, ona je parafrazirala druge autore i strance. Ali, da kažem, to sve kad se skupi, kad se napravi neka sublimacija, srpski jezik je isklesan starinom. A to ne vidim u sanskritu. Nije mi dovoljno čist. Ali ipak najstariji epovi, poput Bava Gite, su napisani na sanskritu. Pa ne znam šta ti kažem. Znaš. Jer na kraju sve dođe do Engleza, znaš. I onda oni to tako prilagode. Pa da. Mislite da su Englezi ipak tu fabrikovali pa malo? Pa jesu. Pri dolasku u Indiju? Jesu, da. Oni su završili, mislim, osvajanje Indije tačno polovinom 19. veka. I onda je bilo potrebno i preuzeti sve. I prilagoditi, i otkriti, tako. I to je sve u redu u nekom imperialnom kontekstu. Ali ako govorimo u kontekstu istine, ja ne mogu da prihvatim. Drugo, i sad moram da pomenem Kljosova. Ako kaže on da su ti, ajde neću kažem Srbi, Evropljani, neki odavde, neki ljudi, da su otišli odavde u Indiju, onda ne može sanskrit biti od ovog jezika koji je ovde ostao. Jer nisu svi ljudi otišli. Pa i po zvaničnoj, generalno onog što govori zvanična istorijska nauka,
sadašnji jezik, hindi jezik u Indiji, je došao posle arijevske invazije. Tako je. Tako je. To bi moglo da bude neki 16. vek pre naše ere. Po nekoj, da kažem, da iskoristim englesku reč, old school ili mainstream. Ali po mainstream teoriji ishodište Arijevaca se nalazilo između prostora Crnog mora i Kaspijskog jezera, po takozvanoj kurganskoj hipotezi. Pa znaš zašto mi je to smešno? Zbog čega? Zato što najstariji zapisi Plinije i Ptolomeja o tim Serbima su baš tu. Baš u toj području? Da. Baš tu. To je to. Tako da, vidjet ćeš, ove moje knjige se ne čitaju kao roman, ne ideš to od početka, tu ne pratiš radnju, nego otvoriš, možeš nasumice da otvoriš, pogledaš neki esej, ako ti se dopadne, ne, zatvoriš, baciš, razumeš? Ali, kada govorite, pošto postoji jedna od drevnih mapa, gde se, to ste vi videli, ime srpsko baš ucitava tu negdje pored Kaspijskog jezera gore, to su mnogi povezivali sa nekakvom iranskom teorijom poreklu Srba. Ma nema to veze, vidi da ti kažem, to su sve te, to su Švabe sve posle, one su prerađivali to kako njima odgovara, crtali to i tako. Mi ne treba time da se bavimo. Danas je u Hrvatskoj, recimo, popularna iranska teorija, porekla Hrvata. Pa jeste. Pa, sad ću ti reći nešto. Evo, baš se namestilo. Taj Silić, znaš, što je pisao Crnogorcima pravopis. On je tvorac, on je učenik Hama, Josipa Hama, također lingviste, pisca staroslovenske gramatike s kojoj sam ja učio staroslovenski, glagoljicu i to. Taj Josip Ham je tvorac, slagaću te, da li 36. ili 37. gotske teorije o podrijetlu Hrvata. Zamisli ko je to manijak, čoveče. A ovo je njegov učenik. I ti tačno možeš onda da pratiš iskrivljenje. I zato nadam se da će da dođe ovaj momak jednog lepog dana u tvoj studio, da. Mislite na gospodina Gorana Šarića? Da. Možete mi ukratko reći ko je on, pošto mi planiramo da ga dovedemo, ali čisto da biste... Pa ja ne mogu da kažem da je moj prijatelj, ali je moj poznanik i jako je obrazovan. On je bio katolički sveštenik? Pa ne znam da li je bio sveštenik, ali je... Ima to najviše katoličko obrazovanje koje je moguće bilo tamo dobiti. I onda je promenio stranu, zbog čega? Jeste, ali to će ti on pričati, ne mogu ja tome da ti pričam. Znači, u pitanju je čovjek koji je završio katolički sjemenište, kako im se već zove. Sve to. I koji je uvidom u Vatikanske arhive promenio stranu i odlučio da podrži ovo sve što vi pričate. To će ti on reći, da. Pa ne mora baš sve da podrži, znaš. Jer... Ja volim da kažem, eto, neka sam ja i 50% u pravu, to je ogromno. A mislim da sam više, znaš. I volio bi da ova tvoja emisija, da kažem, ovako da se bavi više i ovakvim stvarima, znaš. Da kažem, iz kulture, iz tradicije. Mislim da je čak to i važnije, znaš. Jer dok imamo to, mi postojimo. Znaš, mislim da me razumeš. Svakako trebamo da imamo emisije koje su vezane za tradiciju i za kulturu. Znaš. Jer, kažem, ja se šalim tamo na jednom radiju, pa kažem, ljudi ništa ne znaju. Ali to je tako. Ti kad znaš, evo, pomenuo sam ti tog Josipa Hama. Sa dvama Ham, znaš. Tvorac gotske teorije, čovječe. Još jedne od tih N teorije. I on je stvorio toga Silića. A Silić je napisao Crnogorcima gramatiku i sve to, jer oni su zapravo crveni Hrvati. I sad šta, ali ja izmišljam? Razumeš? Eto, jednog lepog dana složit će se sve kockice. Ovo je vek kada će se sve razrešiti. Možda ja to neću doživeti, ali... Ti verovatno i hoćeš. Mislite da će ova
teorija koju vi imate u budućnosti imati još više pristalica. Ima sve više i ozbiljni ljudi, znaš, koji se razumeju. I reću ti nešto, moja najveća publika i podrška su ljudi i logičari, inženjeri i matematičari, koji razmišljaju, da kažem tako, kroz algoritme. Oni nalaze tu logiku i uzročno-posledičnu vezu. Ali ja imam prijatelja koji je istoričar i on obično kritikuje kada ljudi koji su sa prirodnjaci krenu da se bave istorijom. Jer kaže da oni ne mogu da razumeju društveni kontekst, ne mogu da razumeju poimanje ono društva, način na koji stvari funkcionišu u društvenim naukama. Da, on je još na onom nivou. Da oni primenjuju one neke matematičke principe samo u istoriji, da najčešće oni zato su zagovornici tipa autoktonističke teorije. Pa on je još na nivou one baze i nadgradnje, znaš. Karla Marksa, znaš, kao baza i nadgradnja. To, s time su nam ispirali mozak u doba Brozoslavije, znaš. To je bilo glavno. Karl Marx. Marksizam se učio, znaš. Zamisli to. Učiš marksizam. Ba dobro, vi ste svakako nešto naučili za to vreme. Pa, ja se ničega ne sećam iz marksizma. Zamisli tu nauku iz koje se ne sećaš ničega. Ona je bila u rangu, bilo je još dve, na fakultetu smo imali odbranu i zaštitu. To je isto nešto nepojemno, ne zna se o čemu se tu radi. Da misli, čitaš knjigu 200-300 strana, ne znaš o čemu se radi. Kao nešto se brani, nešto. Ali, to je fantastično. Vi mladi uopšte nemate pojma kako je to bilo ispiranje mozga. Ti misliš da je ovo nastalo tek tako iz vazduha? Ovo sa što se događa? To je ta uzročno-posledična veza. Moronizacija traje decenijama. Da bi ljudi došli i seli kao čurani pred kutiju i gledaju reality. I Miljejić onaj, znaš, televizor. Da, koji upada u ekran. Da. To nije, odjednom se stvorilo. Ti ne znaš, znaš da je ranije ono bila sirotinja, pa bili crno-beli televizori. Pa su onda počeli neki, kao trgovci neki sitni, da donose iz Italije plastično, ovako kao plastiku u jednu provinu. Ne možeš da zamisliš kako to izgleda, čoveče. Koja ima tri trake u boji. Svetlo neku žutu, tu otprilike preko face, dole neku plavičastu i gore zelenkastu. I onda to imalo neki kao stalak i to se stavi ispred televizora i kao gledaš televizor u boji. Ja pripučujem za ovo. Pa to ti kažem, znači kretenizacija ili moronizacija, ona dugo traje, u nju se ulaže. Razumeš? Čovek stavi to ludilo pred televizor da bi kao imao kolor televizor. Znači, sve na svetu je moguće. Razumeš? Ja mogu takve primere da ti dam hiljadu, čoveče. Hiljadu primere. Znaš šta priča o bratstvu jedinstva? Evo nek ti taj tvoj drug objasni ili postojalo bratstvo jedinstva. On će ti reći da je postojalo. On će ti reći da nije nikad postojalo. Bratstvo jedinstva je postojalo samo za glupe Srbe koji su bili neobavešteni. I jedino su Srbi bili zatečeni 90. godina. Pitaj to druga istoričara da li je postojalo bratstvo jedinstva. Ali pre nego što pustiš ovo na YouTube, ajde, molim. A vi nekako povezujete te stvari koje smatrate negativnim u srpskoj historiografiji sa komunizmom? Pa zato što je komunizam antisrpski pokret, čoveče. O tome se radi. Jer slovenački komunisti su na prvom mestu bili Slovenci, pa tek onda komunisti. Borili su se za Sloveniju. Hrvati također, to se tek podrazumeva. A jedino su Srbi bili internacionalisti i antisrbi, čoveče. Da citiram Ducija Simonović, prijatelju moj. Pod mač, prijatelju moj. To su Duci i Miroljub.
Dve zvezde ovog kanala. Dve zvezde ovog kanala. Koje ste spojili u jedno. Da. Prijatelju moj, pod mač. Dobro, Duci bi se složio za mnoge stvari s vama, da. Ali ne znam baš za komunizam koliko bi se složio. Neću to, on, znam ja u kom je on vodama, ali ja sam kao onaj, ne znam ko je rekao, neka živi, kako ono, hiljadu cvetova, neka cveta hiljadu cvetova. Ja sam za to da svako kaže svoje mišljenje. Iz tih razloga ne želite ni da kritikujete Deretića? Pa ne, baš to bi ga kritikuo, ne znam koliko čovjek ima godina, stariji od mene, mislim, bar 20 godina. Ne znam, stvarno. Dobro, on govori o nekakvim srpskim kraljevima, dinastija Nino, Belov, neki... Pa ne znam, ti stalno hoćeš da me uvučeš u tu ovu polemiku. Ja ne znam šta ti kažem o tome. Ja podržavam svaki rad, znaš. Svetozar Radišić je tvrdi da Karlo Veliki nikad nije postojao. Jedan naš gledalac tražio i pitao. Da, pukovnik. Pa, ja ga dosta cenim, znaš. On je dosta poznaje stvari. I to nije neutemeljeno toliko, znaš. Ali to se prati sa onom Fomenkovom teorijom o prelomu vremena, znaš. Koliko je vama bliska ta Fomenkova teorija? Vidi, ona je sa matematički, ja sam pitao matematičare, moje prijatelje. Ona je 100% tačno matematički. Ja sam čitao, kad se pojavila prva njegova knjiga, znaš, ja sam je čitao odmah. I tu zaista imaš paralele, znaš, on je pravio i grafike. Gde se avinjonsko ropstvo poklapa sa vavilonskim ropstvom. U grafički, znaš, broj godina i tako. Ti znaš šta je radio Fomenko? Znam, čitao sam njegovu knjigu. On je preklapao vremenom i utvrdio je da rimski period, rani srednji vek i još neki periodi su u stvari bili isto vreme. Da je izgubljeno ukupno 1000 godina u kronologiji. Matematički on to dokazuje. On se u stvari proslavio, to znaš, ono, kad je otkrio da su tekstovi, štampani tekstovi Lomonosova, da nije pisao Lomonosov. Je napravio matematički model koji je tačan. Jer za potrebe sovjetske policije, pa onda posle verovatno ruske, bilo je, to sad verovatno nije ni potrebno, da se otkriju autori pamfleta protiv države i vlasti. Znaš, i onda svaki čovjek koji piše ima neki sistem koji može matematički da se prikaže kao, baš kao matematički model, kao neka čaša ili vaza, razumeš? U prostoru, sve te reči koje tu, rečenice i to, u odnosu to recimo koliko imaš zareza, zamenica, spojeva, sve to se provuče kroz kompjuter. Ali je na taj Fomenkov način, mislim, potrebno 16.000 reči nekog autora da bi se dobio 100% precizan model. I onda dobijaš neki tekst, provučeš ga opet i on pokaže poklapanje. Kao utvrđivanje očinstva. Jako interesantno. On uopšte nije naivan tip, znaš, on ima i više tih Fomenka, ima i sina, valjda i brata i tako. Ima ih dosta, ali ovo za Lomonosova je super interesantno. I to verujem da je tačno. Rusi su pravili čitave dokumentarce, serije o tome, o tim izgubljenim spisima Lomonosova, da. Šta je Lomonosov stvarno mislio. Jeste. Jer on se borio protiv nemačke škole. Jer na Moskovskom univerzitetu vladali su Nemci. Govorilo se nemački jezik. Jedna od teorije Fomenka je bila da je Veliko Mongolsko carstvo u stvari bila Ruska imperija. I to je moguće. I to je moguće. Jer mi ne znamo, kako ti kažem, mi srpsku istoriju ne poznajemo. A zamisli ono ogromno prostranstvo, tamo nezamislivo sa naše stanovište. Šta se tu tamo događalo sve. Ne možemo mi, ti kažem, mi smo Srbi, ipak naša zemlja mala, znaš. Koliko ima, 400 km, ne znam na koju stranu, znaš. A tamo govorimo, ne znam, koliko časovnih zona, znaš. I onda to su ogromna prostranstva, to je sve bilo moguće. Pa imaš tu etimologiju Sibira.
Ja sam najdosadniji Rusima, ono, stao sam na žulj, stalno Sibir, Sibir, pa to je kao... To je ta jedna od Srbija. Jedna od popularnih teorija u Rusiji je vezano za Etrurce. Oni vole da ih povežu sa Rusima. Da. A zašto su raseni? Pa okej. Okay. Rasena. Ali onda bi ras, srpska država, pa naravno, bila Rusija. Pa naravno. Pa to imaš i kod Mavra Orbina, da su došli u dobar cara Vitalija u prvom veku naše ere. I naselili se u Mizi. To je ovo što je Srbija. A? Tako da, može da kažem, mora da se filtriraju, znaš, ti stari izvori, ne treba sve uzimati zdravo za gotovo, znaš, a to je bilo masovno prepisivanje jednih od drugih, znaš. Ali, može dosta da se, znači, arheologija, lingvistika, izvori. Pošto vi predajete u srednjoj školi, vi tamo morate da učite ipak zvaničnu teoriju, ne možete da, recimo, kada... Pa dobro, meni je lako, znaš, ima taj udžbenik i kažem, eto, djeca ne pročitaju to. Znaš, kaže, ne, Sloveni su doselili u 7. veku. Nemam ja taj problem, znaš. Što bi ja sad... Ja sam, sve što sam imao da kažem, ja sam rekao privatno. Znači, nije to... A da li se interesuju deca, eto, recimo, da pročitaju pa ovo? Pa nije, to nije za decu, znaš. To je ipak čovjek koji to čita, treba da ima bar, da bude punoletan, znaš. Ipak treba i neko znanje, predznanje, u stvari, i bazično neko interesovanje. Njima ta knjiga većini... Ajde da kažem, mladih je debela, iako ima 250 strana. Naša. A dobro, a kako je to vreme došlo da ova knjiga bude debela? Šta je sad sa onim knjigama? Pa ne, to se ne uzima u ruke, si lud. To ja zovem strah od rikne, znaš. Kad vidi ovako, kao ga, znaš. To su ti rečnici. Kad ga staviš na dijafragmu, zato imam jake mišiće stomačne. Ja ležim, znaš, i stavim knjigu od 5 kila i ona pritiska to, znaš. I listam, ono. Vežbam, u stvari. Tako da je filologija dobra za vežbu. Zamisli, neko uzme atlas Sibira ili ne znam šta. Mislim, kako ti kažem, ja se ovim ozbiljno bavim. I dugo se bavim. Evo, da mislim, već 35 godina. U Mađarskoj postoje neki teoretičari koji veruju u panturansku hipotezu. Nima to, svašta, da. To je da su Mađari nekako povezani sa Turcima, s mongolskim narodima, neki u tu teoriju ubrajaju i Koreance i još neke. Pa ko će ga znati? Jer vidi, oni su u jednom trenutku možda živjeli zajedno sa nekim turskim plemenom na severnim obalama Crnog mora i na Krimu. I malo se tu, ono, znaš, izmešali to. Nije to nemoguće. Ali, ali genetski, znaš, oni nisu Turci. Jako malo ima mongolinih Mađara. U tom, znaš, onom tatarskom smislu. Dobro, i među Turcima danas nema toliko mongolinih. Ma, kod njih tek ne, jer u stvari, kad kažeš Turčin, to ti je državljanstvo. To nije nacionalnost, to ti je kao Amerikanac. To je još Ataturk ustanovio tako. Pa da. Ti si Amerikanac i zdravo. Tako da kod Turaka je to tek veliki problem, znaš. Ne samo zbog Kurda, nego imaš šta hoćeš. To kad nama Srbima kažu, vi ste se mešali sa Turcima, pa da, ali ko su Turci? Da. Pa, da, ko su Turci? To su oni poturčeni ili janičari iz južnijih krajeva, pa onda dolaze kao Turci. Znaš, ima i toga, bilo ih oni Turaka iz Anadolije, šta ja znam, ali... Znaš. Ima, a to je mnogo interesantno da ti kažem, čovjek mora da bude opušten u tome. I uopšte nisam nešto zagrižen, ono, ja spreman sam da čujem svačije mišljenje to. Ali neću neko da mi priča ko nema pojma, razumeš? Ko nema pojma. Ja sam, ako sam nešto proučio, ja sam klasičnu istoriju još kao dete naučio dobro. Pre gimnazije, pre fakulteta. Znači, Grčka, Rim, to sam sažvako sa 12 godina, ne preterujem ništa. Razumeš? I ti imaš, i to se vratim na Fomenka, hronologija je mnogo zeznuta stvar.
Rimljani imaju spisak konzula, razumeš? I sačuvanje. I neki, po nekim konzulima, tam, starijim konzulima se nazivala godina. I imaš spisak careva. I tu možeš nekako da pratiš, ako znaš da je konzul biran svake godine ponovo, neki 7 puta, ali nema veze, ali iz godine u godinu. Pa ima, piše koji broj konzulstva, tako. Tako da tu negde može da se prati. Hronologija antike ipak je dosta precizna, znaš. Mislim, ima i tu nameštanja i svega, znaš. Jer stari Grci su imali nekoliko, da kažem, kamena međaša u vremenu. Prvo je bio, znaš, ono, kao Trojanski rat. To je kao, pa onda od Trojanskog rata do prve olimpijade. I onda od olimpijade broja godine. A pre Trojanskog rata, doba heroja. Pa onda koliko generacija tih pre Trojanskog rata. Tako da, ima nekog smisla, opet, znaš, ako pogledaš, kažem se, matematičke strane, Fomenko u pravu. Mnogo zeznuto to. Znaš, jer onda on, onda šta je s hrišćanstvom, kad je ono nastalo, 10. veku, šta? Tako, ako fali 1000 godina. To bi bacilo senku na celu sadašnju priču o Hristu. A onda bi ispalo da je islam stariji. Pa dobro, islam ne može da bude stariji, zašto osnova islama jeste učenje o Hristu. Pa ne znam, stvarno ne bi to... To moraš nekog muftiju da dovedeš tu. Bio nam danas jedan muftija. Stvarno? Da. Pa i onda sam ja prorok. Ne bi domnjak. Mogli bi da krenete na plaćajuće usluge. Ništa, molim te da pitaš o islamu, samo molim te. Nije o hrišćanstvu. Neću da imam problema sa crkvenim velikodostojnicima. A imate svašta, kažete? Pa imam. Imam, ali nevezano za samu veru, znaš. Za, konkretno tu nemam šta da kažem. Vera je vera, veruješ ili ne veruješ. Znaš. Nego uopšte ovako neke stvari koje ja vidim, što se tiče, na primjer, spomenika ili našeg blaga, toga, kako to... Tu imam neke zamerke, ali ovako ništa. Mislim, to je posao, znaš. Uđe ti pod kožu i onda... Ja sam dosta tih knjiga čitao u fotokopijama, znaš, naših starih srpskih. Ja. Nisam baš imao puno prilike. Jednom sam dodirnuo Dečansku povelju, original. To je jedna dugačka koža, mislim, 6 metara, onako, s obe strane ispisana. Mnogo lepo izgleda, znaš. E to, o tome treba da se snimi film. To vide deca na televiziji, ne da glede ove kretene, bre, u reality. Nažalost, puno arhiva je izgorelo. Pa jeste. Da li mislite za kraj da je slučajno što su Nemci 41. bombardovali narodnu biblioteku? Ne, bre, to je bio određen cilj. Nego interesantno da ovaj, knjige ne gore lako, znaš. Tu nešto mi nije jasno. Kako mislite ne gore lako? Si probao nekad da zapališ knjigu? Da... Ne. E, pa teško gori, znaš. Knjiga teško gori, moraš da kidaš list po list da baciš u vatru. To... Možeš neku šundu, onu knjigu, pa probaj. Ali, neka ovo... tipa, ne znam, Marijana Mateus. Znaš kako se štite velike biblioteke? Hermetičke se zatvaraju vrata. Aha. Trezori. Pap i nema kiselnika i onda može da tinja dok ima i gasi se. To je najbolji način. Da se zatvori, da nema kiselnika. Ono što ima, to potroši, ono malo istinja i gotovo. Tako se, ne ulaziš ti sa šmrkom, ono tamo rukopisi stari ti, ono sad, znaš, ili pena, neka hemija i to. A mislite da je to možda bilo podmetno do taj požar? Ne znam, ali mnogo neobično, znaš. Pazi, sigurno je gađeno. Baš je gađeno to. Ali da izgore toliko nije mi jasno. To bi danima moralo da gori. Ne znam šta se tu desilo. Ima, čuo sam od ljudi, a to su urbano-kulturne neke legende, znaš. Da je to možda sklonjeno ili prodato i Bog zna. I da to postoji dan danas. Da to postoji dan danas. Jer ja ne mogu da shvatim kako to može. Pazi, pogotovo što je tu bilo puno pergamentnih knjiga.
ne može koža tek tako da gori. Razumeš? Teško. Ali koliko bi vam bio posao lakši, recimo, da napišete ovu ili ovu knjigu, da je opstala ta Narodna biblioteka? Pa mnogo, znaš, jer ja sam baš, što kažem, zaljubljenik, znaš, u tradiciju, u jezik uopšte. Ja uživam, ono, kad čitam stari srpski jezik, recimo, neki iz 13. veka, recimo, Krmčiju Svetog Save, imam ja fotokopiju kod kuće, znaš. Mislim, kako se to zove, fototipsko izdanje Krmčije, Nomokanona Svetog Save. To je jedan divan jezik. Ili Matičin apostol, tako se zove, da se čuva u Matici. Kad prosto osjetiš kako huče vekovi, razumeš, otvara se čitav kosmos, čoveče. Prijatelju moji. Gospodine Damjanoviću, hvala što ste bili gost u našoj emisiji. Sve pod mač. Poštovani gledalci, ovo je bila emisija Intervju produkciji Balkan Info. Hvala što ste nas gledali.